Pevač progovorio o svom neverstvu, iako je na samom početku isticao da je u reality, kako bi pokazao prave vrednosti, Nikola Grujić u Beloj kući predstavio se kao preljubnik. Nakon što njegova veza sa Milanom Mimom Šarac nije opstala, pevač je Zalo otkrio kako je protekao njegov prvi susret sa ćerkama i sa bivšom ženom Ljiljanom. O Mimi ne želim da pričam, to je gotova priča. Sa ćerkicama sam se video, proteklo je jako emotivno, one su moj svet. Ljilja se postavila maksimalno korektno, nismo se doticali dubljih tema. Čitava porodica mi je zamerila ponašanje, oni su uz mene, ali su razočarani. Za njih je najveća bruka ovo što sam uradio, poručio je Gruja Zalo.